Zdravo ljudi, dobrodošli u moj novi video. Pre videa želim da vam kažem da od sada počinjem redovno da snimam videe, ali do ponedeljka neće biti videa. Zašto? Zato što su od juče sve do ponedeljka su dani žalosti, jer je juče neki dečko sa 13 godina uzeo dva pištolja i ubio je ovih nekoliko učenika, 9 učenika i jednog stražara. Tako da održali smo u školi minut ćutanja, odali smo počast toj deci. Verujem da svi znate za ovu vest, ovu tragičnu vest. I sada krećemo. Dakle, danas ću vam pokazati ovu vatrogasnu garažu. Znači, pokazat ću vam i ovaj helikopter, onda ovaj vatrogasni kamion i na kraju ovu garažu. Krenimo. Ova garaža je iz vatrogasnog seta vatrogasne stanice. To nije Lego, već Budi, što je kao Lego. Znači vidite, ovdje je ulaz, naravno. I da ovdje treba da stoji neki vatrogasni znak, samo što ne znam gde mi je. I da ovaj vrh mi je malo glup, zašto nema slovo H, već samo ova dva. Ali dobro, idemo dalje. Ovaj vatrogasni kamion je iz Lego City seta, vatrogasna stanica 2022. Znači ovdje je vatrogasni znak i tu. Onda ovo tu može otvoriti, samo tu. Isekao sam nokte pre neki dan, pa zato će biti, evo ga. Unutra imamo ovu gajbu, sad ću je izvaditi. Imam u koji je telefon, dakle, i vatrogasni aparat. I da, sada da ne gubim vreme, neću vratiti ovu stvar, ovaj poklopac od ovog mesta. I onda ovdje iza ovaj rezervoar kome se puni voda. I da, ovdje treba da stoji neki onaj vodeni ispaljivač i kad se ovo stisne, ispali se, ali samo što mi sad nije tu, ne znam gde mi je, verovatno negde u gradu. Ok, sad tu imamo helikopter, ovdje je taj propeler, i da ovdje sam izgubio propeler i ovo tu kocku, ne znam gde je. Tu je vatrogasni znak i tu je broj seta. Na kraju videa ću vam reći broj ova dva seta. Dakle, ovo je ona ventilacija za letenje. Ista stvari sa ove strane. Sad ću skinuti ovaj tu krov. Evo tu imamo ovo menjače, ovo za pokretanje. Tu je žena koja vozi. Znam zašto ovaj helikopter stalno pada, jer ima sva 3 točka koja stoje ispod. I da, kad se ovo otvori, ovo tu iza, tu se nalazi jedan majstor koji je ranjen. Ovdje mi fali ovi prozori. Dakle, broj ovog seta je 60281, a broj ovog seta je, evo ga, sad ću, 60320.
Da... Ok. Malo se raspuh helikopter, popravit ću posle. Dakle, izvinite ako sam u ovom videu zvučao malo tužno, zato što je zbog ti tragedije. Hvala što ste gledali ovaj video. Ako vam se video sviđa, lajkujte i zapratite me. A do tada zdravo i doviđenja.